Pa ja sam i u najavi utakmice rekao i igračima i da će ovo biti jedna vrlo teška utakmica, pogotovo što Radnik poslednjih četiri kola nije pobedio i kao i Novi Pazar ima puno problema i u igri i u rezultatima, u ostvarivanju rezultata, ali taj pritisak su nosile jedna i druga ekipa. Ono što je mnogo bitnije da mi nismo opet ostvarili rezultat, neki povoljan rezultat za nas koji bi nas doveo neku mirniju luku i pred ove mini pripreme koje imamo sad da možemo da se spremimo i da sledeće utakmice dočekamo što spremniji i da negde podignemo svoju formu. Mene raduje odnos igrača, bio je pravi na današnjoj utakmici, šteta što nismo osvojili bod, ali idemo dalje, ne smemo da padnemo, moramo da se izdignemo iz ove situacije i da svi zajedno pokušamo da na sledeću utakmicu uzmemo nova tri boda. Čestitao bih ovom prilikom Vučićeviću, kolegi na nova tri boda i želim im svaku sreću u nastavku prvenstva. Prvo da kažem da smo dosta sretno došli do pobede. Vratilo nam se Metalac, vratio nam se Voždovac, vratio nam se i ovo sad Niš, zadnje pet minuta što smo primili auto gol, da smo imali malo sreće i u par situacija pred našim golom. Međutim, ja moram ponovo da kažem, da se ne bi ponavljao, da smo imali 12 dana priprema, znači da se videlo pod igračima da smo prvo odigrali katastrofalno prvo poluvreme, jer se videlo da igračima fali snage. Moje kolege razumeju to, rekao sam to više puta, posle 12 dana priprema i odigrali 4 utakmice, izašli smo na utakmicu sa Zvezdom, onu prvu, i odigrali 5-6 ovih utakmica. Tako da mogu da samo da pohvalim igrača, ipak su oni ostavili srce na terenu u ovih 5-6 utakmica koliko smo igrali. I sigurno smo mogli da osvojimo još 3-4 boda koji bi nas već podigla sa tog nekog zadnjeg mesta i donjeg dela tabele. Međutim, opet da se ponovim i da su moji prethodnici koji su bili pre mene ovde u zadnje 9 kola osvojili bar 3-4 boda, sad bi imali 25-6 bodova i bili bi bliži opstanku. Međutim, šta je tu je, idemo dalje, ovo što rekao moj kolega, čekali smo se završava utakmica baš sa ovakvim ishodom i idemo 5-6 dana negde na novo trčanje i na novo osveženje, na novo, kako da kažem, igrači da dobiju novu snagu za nastavak prvenstva i za ovo što nas čeka. Još jednom isto poželeo bi kolegi igračima Radnika puno sreće u nastavku prvenstva, zahvalio bi se gledalcima, našoj publici koji su došli u dosta velikom broju pored TV prenosa, da nas bodre i nadam se da ćemo posle ove pauze i njih kući obradovati boljom igrom, jer Novi Pazar je to zaslužio sigurno. Hvala vam.